Svima danas igramo prezunalne na Minecraftu. What? Znači, sad ću sam skupiti drva, ja ću čekat skupim drva. Ok ljudi, evo, znači se skupim malo drva, to kao što vidite, ubio sam malo prašnica i to. Napravili smo Minecraft tutorial, uzet ćemo tablicu, napravit ćemo furnace i idemo da istražujemo ovaj cave. A u sljedećoj epizodi, tamo ćemo napraviti neku kućiću. Barem da budemo full iron ove epizode, to će biti ekstra. Ok ljudi, ja se vraćam kada bukvalno krenemo u cave. Ok ljudi, ja krećemo u cave. Vidim tamo iron. Što je nice. Kao što vidite, skupio sam kabelstone, da nisam pokazao, napravio sam jednu malu, napravio sam jednu malu šobiću. Znači, dosta imamo bitne stvari, kapirati i to. Ok, ću pojede malo ovoga. Imamo samo 3 irona. Ok, ovaj cave je gotov. Što sad da radim? Kupit ćemo ovaj ugalj, pa idemo da istražujemo dalje. Da, nekaj tako malo da se izravno. Što vidite, ovdje smo ne vidim to. Ovdje smo ne bitno da sada je. Imamo ovdje, ima šta ima, sad napravimo. Tu se skupio sam baš dosta drva. Ali nećemo sad da idemo raditi kuću, možda da ja napravim nešto, vidjet ćemo, ne znam. Idemo sad dole. Imam samo 3 irona. Koji cave je malo veći. Ovamo šta ima. Opet GT. Nice. O lol, učinio mi se sam dobio iron creepera. Mnogo iron. Iron, nam saniš. Neću da bude kopija Dakija. Idemo ovo pokupimo. Znači, aj sad ću ja da izmajem pa ću da se vratim, vratit ću ponovo i na. Ok ljudi, evo sad sam našao dosta irona kao što vidite, da ne bude da čitujem, da. Kad sam već čitao na game mod 1, ne može. Ok, aj pokupim ovo. Pokupimo se vole. Gdje sam još vidio irona, izvinite ako vam malo laguje. Imam mnogo problema sada sa PC-om, nije bitno. Mislim, ako hoćete da znate šta mi je sa PC-om, pišite komentare. I tako. Ok, se pop. Oh, fuck, možda mi sada se nije bitno, idemo da pokupimo ovaj iron, da budemo full iron, napravimo kuću i mislim da će to biti to. Da, oko 30 irona ću skupiti, da bi mogli napraviti mač, kramp i pickaxe. Ok, to. Se popnem ovdje. Nastavit ćemo ovdje oko. Siguran da ne mogu da padnem. Znači, 30 irona kao što sam ako ću kupiti. Da nemam ja problema s tim, hoću biti full iron, dalje će me hvatiti za kramp i to. Ok, 32, to sasvim dovoljno. Pokojim moj ugalj i idemo da stavimo. Idem da napravim neku malu kućiću ili da se osjedne, vidjet ćemo šta ću dovoljim. Dalje, nećemo ovdje živjeti, naći ću neko mjesto pozirat ću. Ne znam, prvo ovce i tako. Ok, ljudi, vidimo se kada ja to sve nađem. Ok, ljudi, kao što vidite, naći ćemo jedno super mjesto gdje ćemo živjeti. Tu su planine, to mi se jako sviđa. Ovdje smo se početi napraviti neku malu kuću i ja sam čekad napravim. I ok, ljudi, ja završio sam kuću. Za ništa posebno, kao što sam napravio. Za početak je, mislim, ekstra. Ajde, ako sad idem da pokupim malo cobblestone. Pokupim cobblestone, napravim furnace. Ako sad sjećam, još tamo jedan cobblestone. Sad ćemo imamo, aj kupio sam 10 sve jedno, mislim, jedan nisam.
teško mi je da zatvorim vrata u F11, dobro, sad ćemo porak. Okej, to, ovo ovdje, ovo ovdje. Znači, ne znam više šta bi mogu dogoditi, zašto sam šetičnom telo. Jeste ovo malo kraća epizoda, ali sada će biti duže. Možemo, šta ću kažem šta sam ja zamišljao sve ovdje da uradim. Ovamo sam zamišljao da napravim neki veliki most odavde do tamo i to će mi biti šuma nekako. Onda ovo samo za početak, učili nisam ovo, mislim da skinem sada. Onda sam možda zamišljao lupam odavde do ovdje negdje sve da bude ravno. Možda i više pa tu napravim neku veliku kuću. Onda tamo negdje, lupam ovamo negdje, bude veliku šelu, vidjet ćemo, imam dosta dobrih planova. Da, to ću vidjeti i tribune, imam mnogo hrane, opušteno, pobjeda, taniš. Znači, sve krenulo kako sam ih htjeo. Okej, samo da zatvorim vrata, stavim malo torčeva. Izvinite ako vam baguje malo, rekao sam vam. Eto ovako. Znači, to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se ova epizoda svidjela, like, share, šub i poj.